navika nekih dakle, ljudi da sebi sve dozvoljavaju, vidite. Čekajte, ali meni je stvarno iskreno stalo do životne sredine. Pa i mi svi ostali imamo neke porodice, imamo neku decu, imamo neke sestrične bratance, neke kumove, kumiće. Pa čekajte, vi mislite da je meni u interesu da ja kao predsjednica vlade ili Aleksandar Vučić koji ima troje dece, šta, da trujemo Srbiju? Ali mi to radimo ozbiljno i prvi put. I evo vam, ovo je meni simbol toga što smo mi uradili. I rekla sam Ireni Vujović kad je postala ministar zaštite životne sredine, rekla sam, Irena, ako ništa ne uspemo da uradimo, ovo moramo. A to je ta deponija Stanjevine. Dakle, to je to, Prijepolje. Pogledajte vi ovo. Dakle, sve ovo belo. Dobro. To je sve đubre. To je sve đubre. Ovo je putni pravac, nažalost, realno tada međunarodni putni pravac, ili tako su nam i izgledali. Dakle, svi su videli na šta liči naša zemlja, ali da ne kažeš, ajde, sve mi jedno šta drugi misle o nama, ali ajde da mi vidimo kako mi čuvamo naše. Dakle, ovo sve belo, sve ovo je đubre. Ta deponija je tu preko 6 decenija, 60 godina. Svo ovo đubre, kao što možete da vidite, se survava kada se prepuni u lin. U lin. Niko se od njih nije setio da očisti. Niko. Niko nije protestovao. Niko. E, ovo je... Čekajte, to su ekolozi, zaštitari životne sredine. E, ovo je danas. Ovo je danas. To je Stanjevine, Prijepolje. Put za Crnogoru, pa da. Tako je. Dakle, ovde, vidite, to je sada sve očišćeno. Ovo je još bilo čim smo očistili, danas je i zeleno. Sad smo ozelenili sve ovo. Ali vidite gde su tu, dakle, lim je sada bezbedan. Vidite gde su tu kuće. Da, da. Ti ljudi su 60 godina živjeli sa tim. Da. Ja danas vidim, jedan od transparenta je nećemo deponiju u Stigu. Tamo treba da bude regionalni, ne deponija, nego regionalni reciklažni centar. Jedan od 8 kojih pravimo. Dakle, da bi očistili deponije, morate napraviti reciklažne centre. Sanitarne deponije, reciklažne centre. Tu uopšte ne liči na deponije koje ovakve i vidimo. Ali dobro, nećemo ni deponiju. A gde ćemo sa đubretom? E, to je evo vam pitanje, sad ovako, samo je izvinite, za, Potpećko jezero. Da, da. Potpećko jezero. Nekad i sad. Kamionima smo vozili. Ovo je sve, vidite, vi ne vidite da, jezero, da, da. Ne vidite vodu. Ne. Dakle, ovo je sada. Plastično dakle, koga je čistio? Ko je prvi stavljao lančanice na naše reke da bi zaustavili đubre i plastične flaše? Ovo je izgradnja, filtra za odsumporavanje na našim termoelektranama. Mi smo u ovo od 2014. godine uložili 600 miliona evra. Sve su to teme. I onda mi ovaj pa pravi bakljadu, mi kaže, e, ne, Ana Brnabić, Aleksandar Vučić, vi uništavate Srbiju, mi se borimo. Šta ste uradili? Borba protiv građana koji kreću da obave svoje dužnosti. Hvala vam puno što ste bili naši gosti i danas, eto, danas težak dan za sve, ali i uspešan za građane Gornjih Nedeljica koji su postavili najteže pitanje predsjedniku Srbije, pa dobit će i odgovore, a eto, ponovo ćemo se vidjeti oko svih ovih pitanja, tako je Jovana, dakle, tu smo na kraju našeg. Da ja samo najavim sutrašnji jutarnji program, analizirat ćemo sve ovo što se danas događalo, ali sutra ćemo imati ekskluzivnu ispovest Saše Mirkovića koji će pričati o tome kako ga je hapsila i zbog čega Dijana Hrkalović. I jednu neverovatno strašnu životnu priču vezanu za prebijanje jednog konobara. Doći će majka i dečko koga je zakupac sa lokala na smrt prebio. A čućete kakva je to priča, sutra od 5.45 vas čekam na staro mesto i staro vreme. Navite satove na pa, vreme. Pa ništa lakše teme, ali danas je ovo bila teža tema za sve građane Srbije. Hvala. Danas smo 12 sati. Dobro, izdržala si. Izdržala sam. Kao i naši gosti, naravno i naši gledalci. I bio mi je prvi put sa tobom. Dobro. Prijatan dan, poštovani rodici, odnosno prijatno večer. Da se vratimo u moj put. Nadamo se da ćemo bez nasilja imati priliku da gledamo, sve televizije, pa i našu televiziju Pink. Moram se podjubati za kraj, to bi bilo to. To vidiš. Vidimo se sutra 5.45. Prijatno. Sponzor